Dakle, sad je problem, vaš suprug nije odležao ništa, tako? Ne. On leži u bolnici. Oče, 140 kg, 70. Sad imamo, kažem. Sve sam razumao. Dakle, nije bio pritvaran niti bilo što slično. Tako. Tri puta za ga pritvarili i na dan naš svadbe očeka. Pritvor mu se računa. Ne znam što se računa. Ja znam. Dobro, znam. Pritvor mu se računa. Recite mi, koliko je proveo pritvor? Tri puta po dva dana. Pa dobro, znači nije ništa. Pa taj lagija huna. Pisenji to ne perante kapu. Kime kasak daje?